Gospodinu Majiću, uskoro ćete moći slaviti 40 godina postojanja nezavisnog istraživačkog centra Petnica. Vi insistirate na ovome istraživačko, nezavisno. Kako biste u najkraćim crtama objasnili dekade? Prvo od 80. do 90. od 90. do 2000. od 2000. do 2010. i evo sad ova posljednja dekada. To je zanimljivo pitanje. Naravno, prva dekada je dekada kad se nešto stvara, kada se istražuje šta može, na koji način da se radi, da funkcioniše. I mislim da te 80. godine su bile godine učenja. Mi smo, tada je Jugoslavija funkcionisala i imali smo dobre kontakte sa svetom, krali smo razne iskustva drugih, razmišljali kako to možemo da kombinujemo, šta se tu može uraditi. Mislim da je to bio period istraživanja i definisanja nečega što je kasnije se razvijalo kao standard, kao neki oblik, model našeg rada, da je puno bilo inovacije, da je puno bilo razmišljanja da li se nešto može raditi na drugi, bolji način. Druga decenija 90. godina, to su stvarno jako teške godine i vrlo je teško ljudima van ovih prostora objasniti šta su 90. ovde značile. Mislim, sve nevolje ovoga sveta su se sručile 90. godina i moji kolega nekad kažu, kad pričamo sa strancima, samo nismo imali udar asteroida, eksploziju vulkana, sve ostalo smo imali hiperinflaciju, rat, izolaciju, sankcije, nevolje, podele, bežanje iz zemlje. Međutim, Petnica je 90. sazrela, ako smem da kažem. Mi smo radili sve te godine, zahvaljujući raznim izvorima podrške i pomoći, što iz zemlje, što i van zemlje. I nije se moglo tako lako putovati kao ranije, ali tad smo naučili da koristimo nove medije, da koristimo internet koji se pojavio, da na taj način komuniciramo i pratimo šta se dešava u svetu. I mislim da se 90. godina dosta su se uobličili programi koji su danas standardni model Petnice. To su bile godine, znate, kad su nama i stručni saradnici i predavači mogli da ostanu nekoliko dana i 7 dana i 10 dana u Petnici, jer nisu mogli da putuju, da učestvuju na konferencijama, skupovima, kongresima, međunarodnim projektima. Učenici su bili jako motivisani da dođu, jer prvi put su tu vidjeli kompjutere, prvi put su vidjeli kako funkcioniše internet. Bilo je to jako atraktivno, jako privlačno. Mi nismo imali neku čudesnu opremu, ali neke stvari smo radili koje se u školama nisu radile. I tada smo otprilike sazreli na neki način i formirali jedan standardni oblik rada koji smo mi u trećoj deceniji, znači između 2001. i 2010. godine, razvijali. To je bio period kada smo počeli da radimo ozbiljne programe i usavršavanja nastavnika. To je bio period kada smo shvatili koliko su mogućnosti u povezivanju različitih naučnih disciplina i u višedisciplinarnom pristupu radu. I to je vreme kada smo osjetili prve krize u finansiranju, kada smo shvatili da se moramo više oslanjati na sponzore i donatore, uspostavljati komunikaciju sa privatnim sektorom. Ta decenija je bila decenija kad smo shvatili zašto je važno biti nezavisna institucija, ali su se tada jako brzo menjali ljudi na čelu sektora nauke ili obrazovanja i svako ima neke svoje prioritete drugačije od prethodnika. Shvatili smo da moramo, da bi imali stabilnost jednu, da budemo nezavisni. Krajem te decenije mi smo ušli u program proširenja kapaciteta, to je bio projekat Vlade Srbije. Evropska investiciona banka je odobrila sredstva i Petnica je stvarno proširila se 3 puta, izgradili su se novi kapaciteti, nabavili smo deo opreme o kojim smo ranije mogli samo da sanjamo. I tada smo shvatili u toj posljednjoj deceniji da možemo raditi na svetskom nivou. Počeli su da dolaze ljudi iz vrlo ozbiljnih institucija, počeli su da nam dolaze studenti iz sveta, da neke svoje projekte rade u Petnici. Počeli su da dolaze kolege iz institucija koje smo smatrali da su daleko ispred nas, da nešto nauče od nas. I mislim, znate, to pogoduje sujeti. Pa to vam je, znate, neko ohrabrenje. Odjednom shvatite da niste neka provincijska
neka izmišljotina i neko igranje, nego da imate jednu ozbiljnu ulogu i jednu ozbiljnu poziciju koja vuče potrebu i za jednom odgovornošću druge vrste, da razmišljate o nekoj stabilizaciji na duže vreme, da razmišljate o tome kako da iskoristite neke kapacitete i da iskoristite neke izazove koji se otvaraju pred vama. I to još traje. To je jedan period u kome mi sada se nalazimo i mislim da jeste, to su 4 decenije koje su bile veoma različite i mnogo su nam značile. Ovako bi izgledala Petnica u 40 godina kada bi se govorilo kako je ona s polja stasala, rasla i šta je njena suština. A u svih ovih 40 godina ste imali često duboka nerazumevanja političke prirode, nisu vas podržavali. Kad je bilo najteže? Pa mislim, neću pogrešiti ako kažem da jeste, u početku je bilo najteže. U početku niste uopšte znali da li možete da radite nešto ozbiljnije od onoga što je bio neki minimum i neko održavanje. Međutim, u toj prvoj deceniji mi smo imali stabilnu podršku od strane različitih fondova, tad su postali SIZ-ovi kao neki lokalni, regionalni, republički fondovi, pa mi smo imali podršku i od strane fondova za nauku i za obrazovanje i za zaštitu životne sredine, i za vodoprivredu i geologiju i tako dalje. Imali smo dosta tih malih finansijskih izvora koji su bili stabilni, koji su bili na 3, 4, 5, 6 godina. Posle smo došli u situaciju da, kao što i danas se nalazimo, da nemamo ni jedan ugovor ni s jednim sponzorom, niti sa državom koji traje duže od godinu dana. I u stvari svake godine sve morate obnavljati, ići iz početka i boriti se da tu neku stabilnost osigurate i obezbedite. Svi će reći da je uvijek najteže u nekom tekućem trenutku. Nije. Bilo je tu problema, pokušali su Petnicu da ugase 90. godina i da nam prekinu sve finansiranje 2008. i tako dalje. Ali neću da se žalim. Mislim da je sada jedna situacija značajno pogodnija. Mi imamo sada neku komunikaciju sa obrazovnom administracijom koja funkcioniše. Imamo komunikaciju sa različitim institucijama koje se bave naukom ili obrazovanjem kod nas i u svetu, koja je malo stabilnija i regularnija. I naravno imamo jednu ogromnu akumulaciju iskustva. I nas koji radimo u Petnici, oni koji su bili učesnici naši, koji se sad pojavili kao neki saradnici i predavači, i uvek dođu sa nekom idejom. I te ideje su zrele ideje jer su oni bili u koži i učesnika, a sad su u koži profesionalaca. Tako da to slušamo, probamo da to sintetizujemo nešto što bi bio. Koliko je u ovih 40 godina dece iz srednje škola, sad ne samo sa prostora Srbije, prošlo kroz Petnicu? Pa recimo ukupno negde oko 50.000, s tim što oni koji su bili na nekim dužim programima i više boravili puta u Petnici oko 27-8.000 i velike su to cifre. Vi ste osnovali fond Petničara, fondaciju Petničara. Kako sa njima komunicirate i koliko su oni danas prisutni u zemlji, a koliko pojedinci ili mahom više njih radi u inostranstvu? Pokrenuli smo fond, to je jako bitno, to je u stvari jedina stabilna opcija na duge staze. Kad imate taj broj ljudi koji su prošli kroz neke programe, onda oslonite se na njih i u nekoj perspektivi finansiranja nije samo izvor sredstava, to je izvor kritike, analize, podrške, razmišljanja o nekim novinama u radu. To je veoma važno. To je najbolja evaluacija rada. Ne postoji bolji mehanizam za vrednovanje onoga što radite nego kad svoju egzistenciju stavite u ruke onih koji su prošli i kad oni u stvari na taj način ocenjuju da li vi radite dobro ili loše. Tek smo počeli sa fondacijom, ona se sada širi. Mnogo bi nam značilo da osim učesnika uspemo da ubedimo i preduzeća i kompanije u Srbiji da pomognu pomalo da se učlane u fondaciju, jer fondacija je, znači nećemo više, nemojte nam dati veliku donaciju. Dajte nam manje para, ali na 3, 4, 5 godina učlanite se kao članarinu, godišnje uplaćujte da mi možemo planirati neka sredstva u buduće, možemo sakupljati sredstva da nešto kupimo
što je krupnije. To je ono što nam je sad ideja sa fondacijom, što ranije nije bilo moguće kroz ove jednogodišnje razne aranžmane. Fondacija će nam biti i neki nadzor nad kvalitetom rada, biće nam izvor ideja i ne samo sredstava, i drugo, to je obnavljanje veze sa jednim značajnim brojem ljudi koji su danas dobri i uspešni profesionalci. Upravo sam to htela vam kažem, poneki petničari su ugledni ljudi na raznim univerzitetima u inostranstvu. Da li se zna ovde za njih? Pa kako gde, mislim i kako ko. Mislim da na nekim fakultetima postoji određeno čuvanje kontakta i veza sa ljudima, ali moj utisak je da je to uglavnom pojedinačno, da je vezano za pojedine profesore koji o tome vode računa, dopisuju se. Nemamo sistemski praćenje kao što bi normalno bilo u svetu na nivou univerziteta. U Srbiji ih ima više i oni koji duže postoji, koji su stariji, bi trebalo da imaju neku ozbiljniju evidenciju i službu koja prati bivše studente, jer to je veliki izvor niza dragocenih pomoći i razvoja. A šta da vam kažem, otkrivamo ljude koji se bave najrazličitijim mogućim poslovima, koji su na najprestižnijim mestima, rade nove stvari, neobične, inovativne. Nekad na mestima gde najmanje očekujemo ih otkrivamo da postoje i da rade. Uglavnom, do sad nismo našli nikoga koga bi se stideli. To je ovako jedna lepa stvar kad vidite da ti ljudi su pozitivni, da međusobno komuniciraju, da nisu u svađi, da su srećni, da obnove neki kontakt i neku vezu. To ohrabruje. Međutim, fondacija će u stvari nama postati dobar i stabilan oslonac tek možda za godinu ili 2 dana. Dotle to treba da poraste, da se stabilizuje. Imate li neki specifični primer da nam kažete? Ne nekoga posebno da istaknete, ali kažete da im je to za pohvalu. Šta je sve za pohvalu? Pa, znate šta, javimo se recimo jednom krugu učesnika koji su bili tu pre 30 godina, s kojima nismo imali neku veliku komunikaciju, jer su oni menjali svoje pozicije, svoje adrese, i onda vam se posle nedelju dana javi neko i kaže ja hoću da se učlanim u fondaciju sa $10.000. To je nešto što ovde ne možete očekivati od preduzeća, od kompanija velikih i ozbiljnih. Shvatite, se radi o pojedincu koji se bavi, ne radi u industriji, radi nekom akademskom svetu u jednoj oblasti koja ne deluje komercijalno i slično. I onda vam to, s jedne strane, neki kompliment veliki, znate, to je veliko odricanje. Mi smo rekli članarina za studente je $1.000, a regularna članarina da budete član ako ste odrasli 3.000, imamo i one za sponzore, donatore, pomagače i tako dalje. $10.000 je nešto jako veliko. I to vam je obaveze, to vam odmah oko vrata jedan kamen stavlja obaveze da ta osoba u vama vidi nešto jako vredno, jako dobro, jako značajno i da treba da odgovorite na to nekim kvalitetom. To stvara obavezu. Mi očekujemo da će fondacija nama stvoriti jednu obavezu održavanja kvaliteta koju možda do sad nismo imali. U Srbiji je u poslednjih godinu dana stalno prisutna tema odlazak ljudi visokoobrazovanih u inostranstvo. Sad je u poslednjih dana Šangajska lista, na kom je mestu Srbija. Da li mislite da se to sve kampanjski gleda, analizira ili prosto nekako drugačije bi to trebalo? Znate šta, mladi obrazovani ljudi odlaze iz Srbije posljednjih 30 godina u kontinuitetu. To je posljedica toga što smo mala zemlja, što se nalazimo geografski u Evropi, što su nam razvijene zemlje jako blizu, što se može putovati mnogo lakše nego ranije, što postoje razni programi, na primjer programi Evropske unije za podršku akademskoj razmjeni ili odlasku na neka druga mesta. I naravno što postoji materijalna velika razlika u standardu, odnosno u platama, i ljudi koji mogu sebi da priušte to nekom svojom strukom, koja ne mora da bude visoko obrazovanje, možda bude i zanat i veština, ali mi imamo uvid u one ljude koji se akademski obrazuju, koji su opredeljeni za neku akademsku karijeru. Oni su izloženi jako velikim magnetima
odlaska na bolje plaćena mesta. I to nije slučaj Srbije, to je slučaj praktično najvećeg broja zemalja u Evropskoj uniji, čak i onih visoko razvijenih. I oni imaju neke geografske regije gde se odlazi za još veću platu i za još bolji standard. I mislim da treba biti svestan toga da će taj odlazak uvijek postojati i da taj odlazak može da ima i svoju dobru stranu, da veći broj ljudi, mladih će da vidi različite iskustva, da upozna ljude iz celog sveta, kolege raznih kultura, da vidi život i organizaciju rada u razvijenim zemljama i neka samo delić njih to vrati nazad na određeni način. Ne moraju da se stalno dosele, ali ima mnogo načina na koje ne mogu da Srbiji vrate neku uslugu i da pokažu neki svoj patriotski element. Ja mislim da među njima ima jako mnogo oni koji to hoće i koji to žele i da je to jedna dobra osnova na kojoj treba razmišljati o ozbiljnim, kvalitetnim programima gde bi se ta intelektualna dijaspora iskoristila za neki napredak Srbije, da tu mnogo mogućnosti počne. A šta kažete za ovu raspravu sada, zašto je lista univerziteta u Srbiji pala sa nekog 300 na 400 mesto na Šangajskoj listi i sad ova palijativna akcija? Pa znate šta, kad se Beogradski univerzitet popeo na to relativno dobro mesto, u tom momentu se znalo da je to zahvaljujući radovima jednog ili dvojice ljudi i tačno se znalo kojih. U tom momentu je trebalo početi razmišljati kako povećati taj broj ljudi koji produkuju radove po kojima se stiču bodovi za rangiranje na toj listi, kako stimulisati druge i kako njih koji su tome vrlo uspešni iskoristiti da prenesu svoje iskustva i znanja na mlađu generaciju bolje i više da bi se umnožilo, multiplikovao broj onih koji daju doprinos. I mislim da je tu bila jedna letargija, ništa se, bar ja nisam primetio da se nešto ozbiljno dešava, da sa tim ljudima neko ozbiljno razgovara i komunicira i onda na kraju je došlo do toga da to mora da rade političari, a ne u stvari univerzitet od koga se očekivalo da to učini. I mislim da univerzitet, bar državni univerziteti kod nas, previše uživaju u staroj slavi i u zatečenoj nekoj poziciji, u tradiciji, nego što razmišljaju o stvarima koje se kreću i koje se dešavaju danas, o pozicijama. Ranije nije bilo rangiranja, Šangajska lista je uvedena pre jednog broja godina i pre toga univerzitet se samo govorio o svojoj tradiciji, o svojim godinama postojanja, svoje veličini i tako dalje. Odjednom se pojavi neka rang lista, pojavit će se mnoge nove rang liste. Počeće mnoge nove stvari da se uzimaju u obzir iz rada univerziteta i mislim da univerziteti bi trebalo budu spremni na to. Inače, oni nisu toliko neophodni za razvoj države. Ima malih zemalja koje praktično kompletnu svoju generaciju tineđera usmeravaju na studiranje u okolnim zemljama, pa im standard zbog toga ne pati. Ovo sam malo ciničan, ali ništa ne garantuje da univerzitet mora da postoji, radio, ne radio, i da ljudi koji su zaposleni treba budu doživotno zaposleni, objavljivali, ne objavljivali, produkovali, ne produkovali, obrazovali, ne obrazovali nove generacije. Mislim da treba praviti razliku između onih koji su uspešni, koji su produktivni, koji imaju novih ideja, koji su prepoznati u svetu, koji su cenjeni i poštovani, od onih koji su se tu uvukli zahvaljujući nekim plemenskim, rodbinskim, geografskim, političkim ili kakvim drugim vezama i zauzeli poziciju koja je doživotna. U Petnici vlada uverenje i poverenje da se nešto može. Vi ste građani, ako ste zaista u malom mestu pored Valjeva, zapravo prisutni i sa francuskim univerzitetima, i sa ruskim, i sa izraelskim, znači vi nemate taj kompleks. Kako ste to uspeli u društvu u kome je više poverenje? Nekako se izgubilo poverenje u društvo. Pa znate šta, mnogo su nam učinile te 90. godine. Sankcije, izolacije i slično. I onaj period nakon toga kad smo shvatili da nismo tako loši. I kad su nam iskreni prijatelji iz sveta, iz drugih institucija rekli nemojte da kukate da je Srbija mala. Svet je mali. Ceo svet je mali, sve je dostupno tu. I moguće je da imate svetsku ideju i u nekoj maloj sredini, jer mnogo ima dobrih ideja i dobrih poduhvata koji se dešavaju u malim sredinama. Nemojte da imate kompleks male sredine. Bila mala sredina Petnica selo ili Valjevo koje je nekad bilo
veći grad nego što je danas, ili Srbija. Jednostavno, ako postoje dobre ideje, treba se organizovati da se ostvare i može se pokazati da te dobre ideje su dobre i na mnogo širem planu. Tako da mi smo optimisti, mislim, verujemo da stvari mogu da se razvijaju bolje, da može da se sutra živi bolje nego danas, da će naši naslednici raditi u nekim boljim uslovima, a problema će uvijek biti.